Driver Max je snažan, besplatan program koji vam pomaže da downloadujete, ažurirate, backupujete i povratite sve drajvere koji su instalirani na vašem računaru. Automatski proverava da li postoje nove verzije drajvera i identifikuje i instalira drajvere za sve nove uređaje koje povežete na vaš računar. Uz pomoć ovog programa možete skinuti sve potrebne drajvere na jedno mesto u nekoliko koraka i održavati vaš računar. Backupovani drajveri se drže kao jedan kompresovan fajl koji možete otvoriti klikom miša kada vam je to potrebno. Ovaj program će vam uštedeti posebno na vremenu kada reinstalirate Windows. Posetite interfejs.tv i preuzmite Driver Max.